Ivan Marinković se noća žestoko posvađao sa Mikijem Đuričićem jer je pčelar iz Kupinova naprasno prekinuo prijateljstvo sa Zvezdanom Slavnićem, Mikicom Pojanićem i Miljanom Vračevićem, a tom prilikom je Miljanu pao mrak na oči te se zaleteo na Marinkovića. Zatrukari su na vreme uvideli šta će se desiti pa su skočili da obuzdaju besnog Miljana koji je sve vreme vikao da je isprovociran i besan. Obezbeđenje je munjevitom brzinom uletelo u kuću da pomogne zatrukarima koji su ga smirivali.